Kupovna moć Srba sa prosečnom platom najniža u regionu. Na meti zvanični sajtovi i mail adrese. Kforovo ne našoj vojsci dok pucaju u srpsku decu. Priština udara tamo gde najviše boli. Špijuni zauzeli vile i hotele po Beogradu. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Nju prelistavamo i komentarišemo u društvu novinara, publiciste i muzičkog kritičara. Moj sagovornik je Petar Peca Popović. Dobro jutro, hvala vam što ste ovog prvog radnog dana, našeg radnog dana sa nama. Srećna Nova godina. Pa dobro, red je osnovni da danas čestitamo veliki praznik svima onima koji danas slave Svetog Stefana. Da, prva slava. Nekim slava bude u miru uz najmilije i u društvu koje ta kuća, taj dom zaslužuju. Da, pronašla sam vašu čestitku za 2023. godinu, pa ste u njoj napisali da je mnogo lakše imati 20 u 70-im nego 70 u 20-im. Takođe ste dodali da je sada preostalo da u haosu potražimo nadu, da od toga pravimo lepotu unutar lične pobune, naći oazu utočišta, ispitivati prirodu, svoje sudbine i stalno uspostavljati suverenitet istinitog i lepog. Šta za vas predstavlja taj suverenitet istinitog i lepog? Pa znate, ako pogledate malo da u 2023. kako nam je krenula, to je haos u kome se teško snalazite. Ja mislim da nam je jedino ostalo, jedino što nam je ostalo od kapaciteta, to je da budemo dobri ljudi. Sve ostalo smo potrošili. Na šta mislite? Na koji haos? Na ovaj naš lokalni? Pa pogledajte svet na šta liči. Na šta liči, nažalost, naša država. Na šta liči ovo što se događa na Kosovu. Pa znate, zaslužili smo ipak da živimo u malo boljem svetu. Ova deca koja se sad rađaju, koja rastu, kako će oni doživljavati svet u kome treba da prepravljaju, u kome treba da prave porodicu, u kome treba da osvajaju budućnost? da dele istoriju i da prave budućnost sa ljudima koji govore druge jezike, koji se krste na drugačiji način, koji veruju u drugog Boga. Šta njima preostaje? Šta im mi to ostavljamo? Znate, ja sam zbunjen. Evo, gledao sam malo pre vaše vesti, pa ne mogu da verujem. Pa Pirot je postao sad, da me pogrešno ne shvatite, naš Černobil. Pa videli ste, dve nedelje ne mogu da saniraju problem koji imaju. Juče donesu dizalicu, ona se prevrne. Pa ovog dečka upucaju. Pa dečko kao da je Bambi, kao da je meta na strelištu. Pet rana, pa to nije jedna rana. Pa onda gledate ovu jadnu decu po Kosovu. Pa to je tragedija šta se događa. Pa znate, sad su deca došla na red. Pa ne mogu da verujem. Stvarno ne mogu da verujem. Kakav je ovo svet? Kakve su ovo poruke? Kakve su ovo poruke? Da. A je li to sticaj okolnosti ili je za to neko odgovoran? Dakle, pa za ovaj svet su odgovorni oni kojima smo ukazali poverenje da ga vode. Znate, ne može običan smrtnik da odlučuje o tome. Nekoga ste ovlastili da zastupa vaše interese, vaše novčanike i ovlastili ste ga da organizuje vašu budućnost, da čuva ovu sadašnjost, ali da vam organizuje bolju budućnost. I tako u celom svetu. Pa vidite šta se dešava u Brazilu. Ali znate, to je prvo osudila Amerika, ali oni su to videli prošle godine u Americi, se to isto dešavalo. Pa su upali u Belu kuću prošle godine u ovo vreme, pa ste to zaboravili. Pa znate, to se, nažalost, taj patent kad se usvoji, on se ponavlja u svim zemljama. A koji patent je usvojen? Pa patent, ne priznajemo izbore, Trumpova ekipa nije priznavala izbore, ovi u Brazilu ne priznaju da je Lula predsednik. I sad mi preuzimamo vlast. Ko to preuzima vlast? Znate? Da. Ali kako su vaše očekivanja i predviđanja? Evo, spominjali ste Trumpa, sve učestalije možemo da čujemo da ćemo doživjeti i njegov povratak. Nećemo doživjeti kako izgleda, nećemo. Ipak, jedan put je dovoljno. To iskustvo je bolno. Pa znate, pa neće valjda opet da se sede na šamnicama ispred Trumpa. Znate?
Da, kad već govorimo o tim svetskim akterima, juče je Milorad Dodik odlikovao Vladimira Putina i Patrijarha Porfirija. Odmah smo čuli i reakciju ukrajinskog ambasadora u Bosni i Hercegovini. Kažu, terorista nagrađuje, odnosno daje ordenje teroristi. Kako vam deluje taj potez? Pa ne, meni ta formulacija prilikom dodele ordena Putinu mi zvuči normalno, kad znate kakvi su odnosi Republike Srpske i Rusije. To ste i mogli očekivati, ali kad pogledate malo posljednjih 10 godina koje se dobio te ordenje, onda se to uklapa u tu sliku. Ali raduje me i da su prepoznali značaj našeg patrijarha. Da, u čemu je njegov najveći značaj? Njegov? Ako mene iskreno pitate, pa što je prvi počeo normalno da govori o ljudima iz Hrvatske i u Pečkoj patrijaršiji je održao fenomenalan govor naš patrijarh. Fenomenalan. Da li se slažem sa tim koliko ima crkve u državi i koliko ima države u crkvi, to je drugo pitanje. Ali takva ličnost nam je ponekad potrebna. Potrebno je da kaže kako treba živjeti na Kosovu i potrebno je da kroz Zagreb prođe ponosno, da se prošeta i da se pozdravi sa puno ljudi, da mu puno ljudi priđu. A ja ću vas podsjetiti nešto što možda ne znate. Dobio sam pre neki dan jedan divan tekst iz naših novina o 1969. Božiću na Hvaru. Katolički sveštenik je na pravoslavni Božić 1969. držao misu za pravoslavce. I rekao je, ovo je posvećeno našoj braći koje su pravoslavne veroispovesti. Jer mi smo i mi i oni smo hrišćani. E, taj me je tekst dirnuo. Taj tekst je pisao za Beogradske novine čuveni novinar Danilo Ružić. Ali je poruka važna. Posle toga ugledao se jedan drugi sveštenik u Zadru i on isto napravio sledeće godine to za pravoslavce. Znate, ja mislim da moramo da živimo u svetu gde se razumemo. Da. Dosta je bilo mržnje. Znate, generacije su odrasle sa pravom ili ne, to je drugo pitanje. Ali, ja svima pričam, mi smo imali kuću ko porodica u Crkvenici 1959. 14 godina posle Drugog svetskog rata. Pa glavni gosti su bili Nemci. I mi smo, kao Jugoslavija, očekivali da dođu Nemci da potraše pare. Pa mi već 35 godina ne možemo da zakopamo ratne sekire i najružnije uspomene. Da, a kako je moguće da smo manje tolerancije? Pa moramo praznicima da govorimo da je to ipak isti emotivni predeo, da se govore slični jezici, da su to iste emocije, da smo mi slični ljudi, da u svakom narodu ima i kukolja, ali ima i divnih i božura i karamfila i različitih cvetova. I to moramo da uvažimo. Moramo da uvažimo, znate, pa ne može da nas bude sramota da kažemo da ipak Hrvatska ima bolje fudbalere od nas. I da morate da kažete, pa svaka im čast. Pa znate, u posljednjih 6 svjetskih prvenstava oni su 3 puta bili među 4 najbolje ekipe. Pa to moramo da pozdravimo. Pa kao što smo ponosni na Đokovića, kao što smo ponosni na Jokića, mi moramo da budemo ponosni na nekoga, jer u toj reprezentaciji igraju i ljudi pravoslavne veroispovesti, srpskog porekla. U svim reprezentacijama prostora novonastalih država. Pa znate, pa zašto ne bi imali simpatije prema njima? Mi volimo našu zemlju, je li tako? Ali moramo da poštujemo i one koji umjesto nas postižu neke uspehe. A kako je moguće da smo manje tolerantni danas u odnosu na tu, eto, 60-u i u odnosu na neke prethodne decenije? Pa nažalost, mi smo povodljiv narod. Znate, ali tragedija je što su intelektualci prvi koji pristanu da podržavaju i da ne prepoznaju nesreću koja kuca na vrata. Znate, koji nasedaju na bajke. Na koje bajke trenutno nasedaju?
Pa evo vam najnovija bajka o špijunima u Beogradu za novu godinu. Pa dok je bio gradonačelnik, ovaj što više nije gradonačelnik, pa jer su nam svake godine za novu godinu dolazile stotine hiljada turista iz Bugarske, Slovenije i okolnih zemalja. A sad su to špijuni. Ako su to špijuni, ako je ovo Casablanca, ko je Rej? Gde je Rejo bar? Rico bar? Gde? A ko je Sam? Ja znam ko je Sam. Play 3 and Sam. Znate ko je Sam? Pa onaj što peva po Sarajevu, što peva kad dođu predsjednici ovde i koji je pevao pre neki dan u Zagrebu. Pa znate, imamo sve. Znate, imamo sve. A sad čekajte. Pa je sad, neka smo svi bili izdajnici, a sad ovi svi što dolaze su špijuni. Pa kakve su to velike tajne malih zemalja? Pa kakve su to tajne? Pa čemu služi ta, kako vi kažete, bajka? Čemu služi ta priča? Pa eto, da zaluđuje nekog da se skrene pažnja sa drugih tema. Da se skrene pažnja kako je moguće. Da nam se priča da je 14% inflacija, 14,5%. Kako je moguće odmah samo poslugu? Pa to sam prošli put pričao. Brown šećer je prošlog februara bio 96 dinara, sad je 209 dinara. Pa gde je to 14%? Pa gde je moja Nescafa? Tegla godne skape. Pa sačekajte, sad košta 1100, a koštale 899 dinara. Pa je li to 14%? Pa nije. Pa, ali da vam ne pričamo o mesu, ja sam vegetarijanac, pa nisam opterećen s tim, ali pa idite u samoposlugu, pa uzmite 1000 dinara, pa uđite. Pa vidite koliko je taksi poskupeo. Pa ne možete, dobijete taksi. Pa neki dan sam čekao autobus 40 minuta koje treba dođe za 20 minuta. Pa onda uđete od moje kuće, od Topčanske zvezde do Skupštine, sam imao dve kontrole. Dve kontrole. Prvi radni dan, pa da se pokažu. Znate, mislim, a onda vas od ujutru do uveče zbunjuju vestima koje slušate. Koje slušate, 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 slušate i onda morate da otupite. A kad ste otupeli, onda ste materijal za svaku vrstu manipulacije. Ali i to je jedna vrsta bega. Dakle, možda je i onima koji nisu otupeli lakše da pobegnu i da se ne bave kada su iskoristili svu vrstu municije za neku vrstu promene. Ali izvinite, čovek ima ime, prezime i malo kičme da svedoči o svetu u kome živi. Znate, ne možemo svi da ćutimo. Nije nas niko ovlastio na ćutnju. Nas je neka škola, neke godine, neka istorija obavezala da ono što vidimo smemo da kažemo. Pa znate, to i nama Ustav garantuje. Pa to i Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima nama garantuje. Da imamo pravo da kažemo šta mislimo. Nismo mi zato neprijatelji države. Mi smo neprijatelji jedne interesne grupe, nismo mi neprijatelji države. Ako se ovo može sada zvati država. Čiji ste vi neprijatelji? Ja nemam nikog neprijatelja. Ali vas doživljavaju kao neprijatelja? Pa znate šta, jadna je ta država u kojoj sam ja neprijatelj. I to da vam kažem. Ali znate, tužno je da ja u 2022. promovišem tri knjige i da imam više promocija u okolnim zemljama i dijaspori nego u zemlji u kojoj sam rođen. E, to je tužno. I šta vam u zemlji u kojoj ste rođeni? I to ne želim nikome. Kako vam obrazlažu tu nemogućnost? Dakle, trebalo je da imate promociju u Somboru, u Zrenjaninu i šta je rečeno? Ne, šta hoću da vam kažem? Znate, to obrazloženje da imate dugačak jezik ili da ste učestvovali u Utisku nedelje, u februaru mesecu. Ili, pa po Beogradu sam imao istu situaciju, da se ne lažemo, i u Beogradu nisam bio radoviđen. I da se i to razumemo. Zašto? Na jednom mestu, zato što to nije zgodno, to nisu knjige o jednoj temi, na drugom mestu to nisu knjige o drugoj temi, a vi pitate, jeste pročitali te knjige? Niko nije pročitao. Ali znaju da to nije zgodno za njihove institucije. Kojim institucijama vi možete da imate promociju, u kojim ne? Pa znate, ja u Srbiji imam puno prijatelja. Ali kad su ovakve situacije, pa ne smiju baš ni svi da budu domaćini.
A ja nikad u životu, ni na jednoj promociji, nisam rekao jednu jedinu reč u politici. Jer to nije tema mojih knjiga. To nije tema mog rada. Znate, nas su uvukli u politiku. Nas su besposličari uvukli u politiku. Što je stari dobri Arsen rekao. Neko spas nalazi u alkoholu, neko u radu, a neko u politici. Znate, ima ljudi koji nešto rade, uprkos godinama, uprkos biologiji. A ima neko ko misli da je cijela sudbina u politici. Jesu vidjeli da učešće u politici nije loše. Obezbeđuje puno onoga što je običnim smrtnicima nedostupno, da se ne lažemo. Da, i imali ste promocije u 2022. godini, ste prokrastarili praktično celu bivšu Jugoslaviju. Da. Bili ste i na Kosovu, je li tako? U Kosovskoj Mitrovici. U Kosovskoj Mitrovici. Dakle, to je za mene divno iskustvo. Da, šta vam je donelo to iskustvo? Moram da vam kažem, osim iznenađenja da je u toj divnoj sali u Kosovskoj Mitrovici bilo mnogo mladih ljudi i da sam video jedan optimizam, video sam jednu ljudskost koja me oduševila. I video sam toplinu koju ja mislim da neko gnezdo mora da ima. A onda sam imao priliku da na povratku odem u dva manastira. Ne znam da znate Sokolicu iznad Zvečana, to je ženski manastir. Kakav je pogled odatle? Odatle vidite pola Srbije. I kad vidite te monahinje koje čuvaju, a manastir je okružen albanskim selima iznad Zvečana, koji ga čuvaju. Kakav primer. Dalje, odete u Banjsku, u zadužbinu kralja Milutina. Nažalost, nije tu sahranjen, ali kad vidite kako se ona obnavlja, pa srce vam je puno. Pa znate, putujete kroz to Kosovo, pa se onda setite reči mog, nažalost, pokojnog druga Dušana Batakovića. Koji je rekao sve najlepše s Kosova. Najlepše boje, najlepše nošnje, najlepša muzika. A nekako popinjete se u tu Sokolicu, pa bacite taj pogled, pa kažete, pa i pogled je predivan. Ja razumem zašto ti ljudi vole svoj zavičaj, zašto vole tome, zašto vole taj deo. Zato što je prekrasan, pod jedan. A pod dva, neko je uspeo njih da posvađa. Neko veoma vešto. Videli ste juče, nažalost, ova dva skupa, ali videli ste i badnje veče ispred hrama, kada je došao direktor kancelarije, kako je oteran odatle. A zašto su onda ti ljudi koji su ga okruživali iz Srpske liste pobegli zajedno s njim? Jedino je prišao visokodostojnih Srpske crkve da umiruje ljude koji su protestovali, koji su stvarno gadosti upućivali direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohije. Upućivali mu gadosti. Možda s pravom, možda ne. Ali on je bio, nažalost, promoter tih rezultata. On je nasledio onoga, onu smešnu pojavu koja je vikala 5-0 za nas, ovo je viko 7-0, 9-0, 11-0, ne znam koliko. A poslije svih pobjeda, šta su ti ljudi, nažalost, doživjeli? I o tome moramo glasno da govorimo. Šta je to što bolje razumete? Dakle, često se Kosovo ovdje iz pozicije Beograda koristi kao nešto što je nama kamen spoticanja za neke evropske integracije, za korak dalje, ne razumijući možda šta su pravi problemi tih ljudi koji žive tamo. Kada odete tamo, kada imate kontakt sa ljudima, što je to što čujete od njih? Pa ne, meni je, kažem, to potresno. Vidite manastir koji je okružen albanskim selima i sve normalno. Oni su ga čuvali kroz vreme, čuvaju ga i danas, koliko ja imam saznanje o tome. A s druge strane, Srbi se sa Srbima svađaju. Znate, pitanje je ko su pravi predstavnici tih ugroženih ljudi? Ne pričam ko su predstavnici interesnih grupa. O tome ne pričam. Ali, znate, ti ljudi neće se odreknu svog ognjišta. Znate, teško je napustiti svoje ognjište. Nigde nije bolje nego tamo gde ste prvi put videli nebo i videli travu i videli komšije. Nigde nije lepše. Ali, znate, pa opet da se vratim na patrijarha. Sećate se govora iz Pečke patrijarhije pre dva meseca?
Pa to treba da objavljaju svaki dan. Ti kaže, morate da živite na istom mestu kao komšije i upotrebujenu važnu reč, kao Albanci su vaša braća. Znate, to je mnogo jaka poruka bila u tom momentu. Ja sam bio malo zbunjen, ali izvinite, to je tako. Kroz istoriju su umeli da žive. Umeli da žive. I neko treba da ih ohrabruje da i dalje žive. A ili ih ohrabruje Priština, ili ih ohrabruju ti Albanci? Da li mi dovoljno čujemo tu priču? To je sad drugo pitanje. Da li dovoljno čujemo? Da li je neko glasno o tome govori? Da li neko o tome glasno govori na svim medijima? Da treba zajedno da žive, da pokaže neki primer. Znate, tužno je kad gledate ovo dvoje dece ranjenih. To je stvarno tužno. Kad vidite onog dečka prebijenog, to je stvarno tužno. A s druge strane, gledao sam i sinoć čoveka koji svedoči kako su tog malog dečka izmanipulisali da digne ruku i da bude naš novi Obilić. Pa nemojte da od dečka pravimo Obilića, pa taj dečko mora da ide u školu, mora da ide ponovo tim ulicama, mora da se druži sa nekim. A ne da ga predstavljate kao, ne znam, nešto što ne može da bude u skladu sa njegovim godinama. To je tragedija, to je stvarno tragedija. To je tragedija. I ja sam potresen. Ali ako Božić može da odnese neku poruku, neki odnese poruku, ako ne možemo da živimo kao braća, daj da živimo kao čestite komšije. Kao komšije koji jedni druge razumeju. To mora politika da radi. Zato su oni izabrani. Da mire ljude, a ne da ih svađaju. Ne da ih dele. Da, i hajde da se vratimo već na tu vašu božićnu i novogodišnju čestitku. Napisali ste, mnogo je lakše imati 20 u 70-im nego 70-im u 20-im. Pa biologija je to. Pa biologija je to. Pa čini se da vama biologija ne može ništa. Vaša duha, vaša mobilnost. Ne, ali gospođice, nije lako nositi ove godine. Nije lako da se ne lažemo ni biti penzioner u Srbiji. U kom smislu je teško? U smislu te cene Neskafe i tog šećera, u smislu toga da niste uvažavani, da stariji ljudi nisu uvažavani ovde? Pa, znate, bez penzionera je nezamisliva Srbija. Bez penzionera nema ko da čuva unučad, nema ko da dopunjuje kućne budžete, nema ko da se žrtvuje, pa nema ko i da glasa za interesnu grupu na vlasti. Znate, mi smo potkupljivi. Mi kao narod, a pogotovo mi penzioneri, mi smo perjanica toga da nas je lako potkupiti. To smo pokazali u bliskoj prošlosti dva puta. Pa znate, mi smo izdžepareni. Mi smo 5 godina izdžepareni. Uzimali su nam od penzije. Nama Ustav garantuje. Penzija je naše stečeno pravo. Nismo mi to nekome uzeli. Znate, izdžepare vas, pa vas onda vode na večeru. Onda vam posle 2-3 godine daju nekoliko hiljada i kažu, ovo je pomoć penzioneru. Pa nije to to. Pa nije to to. Znate, čast je doživeti penziju. Biti penzioner jedne države. To je čast. Jer ti penzioneri su zaslužili tu penziju jer su nešto celog života radili u korist te države. Ne pričam. Da li smo bili na radnim akcijama, da li smo bili u vojsci dobra vojska, da li smo dobili neka ordenja, da li smo dobili neka priznanja. Ali mi smo u jednom vremenu bili važni. A ne možemo sad da budemo, kako da kažem, čortani, pikavci bačeni sa stranu i da služimo samo kad trebaju izbori, da nas zaluđuju sa izborima, da organizuju tako zabave kao putovanja na izlete, a onda vas vode na predizborne skupove, gurnu vam u ruku neku flašicu i neki sendvič i vi mislite da ste važni. Niste važni. Vi ste, nažalost, cena potkupljivanja je jako pala. Pa jel razumete te penzionere? Jel nalazite opravdanje za takvo ponašanje ili ne? Ja razumem dokle su dovedeni. Ja razumem dokle su dovedeni. Ali ipak mora da postoji penzionerski pokret otpora. Da, i hajde da vidimo koje su vaše želje za predstojeću 2023. godinu. Hajde da damo malo optimizma. Jel vidite tračak optimizma? Pa izvinite,
A kakve bi pravo čoveka bilo ako ne bi bio optimista? Znate, čovek je jedna čudna životinja koja je navikla da se snalazi kroz razna nevremena. Ali ta životinja uvek žudi za više slobode, za više svetlosti i više pažnje. Ako zasluži. Ja prosto verujem da u ovoj zemlji ima talentovanih ljudi. Da u ovoj zemlji ima hrabrih, mladih ljudi. Da ima u ovoj zemlji ljudi koji su sposobni da urade stvari koje mi možda danas ne razumemo, a koje će za neku godinu biti važne. Ima dece koja stvarno čitaju. Ima dece koja stvarno pišu. Ima dece koja stvarno uče. Ali je gadno kada vide da je moj drug, Mića Jovanović, Walt Disney naše scene, pa Mića je preko Megatrenda stvorio više ministara nego bilo koji fakultet i više vlasti nego bilo koji fakultet, Megatrend, je li tako? Pa Mića Jovanović je Walt Disney. On je stvorio i Mikija, i Šilju, i Paju, i Plutona, i Horacija, on ih je sve stvorio. Pa i njegove odgovornost. Znate šta? Ali je drug, pa nećete da kažete. Znate, ja volim moje drugove i kad greše. Hvala mnogo što ste. Ali ja bih vas zamolio nešto. Recite. Dolazi vam u gosti Ljilja Blagojević. Dobro. Ja od dugo je nisam vidio da je zagledite i da je poželite sve dobro njoj i njenoj porodici. U redu. Ja nemam priliku da joj to kažem. Preneću i učinit ću, evo, kroz nekoliko trenutaka, za nekih sat i po vremena dolazi kod nas. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moj sagovornik.